Ovog vikenda predviđeno je kompletno zatvaranje Šabačkog puta od nadvožnjaka do crne tačke na ulasku u Obrenovac. Ova deonica puta biće zatvorena za saobraćaj od subote 28. avgusta u 15 časova do nedelje 29. avgusta u 15 časova. Šabački put zatvara se zbog radova na rekonstrukciji kao i zbog postavljanja cevi za grejanje u mesnoj zajednici Zvečka u Filipovića kraju i naselju Potića Voće. Dok traju radovi, saobraćaj će biti preusmeren alternativnim putnim pravcima. Od subote u 15 časova do nedelje u 15 časova vozila će saobraćati izmenjenom trasom ulicom Đačkog bataljona, zatim kroz Zvečku ulicama Žive Borjanovića, Solunskog fronta i Drage Vukovića Korčagina u oba smera. Takođe, na svim polascima vozila će koristiti sva stajališta koja su već registrovane u Bus Plusu. Od narednog meseca na snazi je novi režim vožnje. Od 1. septembra je na snazi novi režim vožnje koji ima nekih 10% više polazaka nego što je imao letnji. U principu to je režim koji je važio i do ovog raspusta. Od početka pandemije, tačnije od marta prošle godine, u gradskom prevozu na snazi su sve epidemiološke mere, nošenje maski i socijalna distanca. A da li se i koliko poštuju? Većim delom se poštuju, ali ne u potpunosti. Poprilično su se naši putnici opustili. Za sada su zaposleni u Lasti ti koji poštuju mere u potpunosti. Radovi na Šabačkom putu izvodit će se i posle vikenda, a nadležni u gradskoj opštini Obrenovac obaveštavaće građane koje deonice Šabačkog puta će biti zatvorene za saobraćaj dok traju radovi.